Evo, Ćeberka odgledala Jeopardy i otišla spava. Ja sam probao da je stavim u krevet i ona me nogom šutnula ko i ona mesec u Njujorku nekada. Zašto? Nemam pojma. E, onda ugasim tu maglu od kompjutera, pa upali, pa se pojavi srpska televizija Toronto, neki Srb Inc. I srpska televizija Toronto, ja stvarno odgledam lepi momci, ne vidim lepe djevojke, jedna ima prekrstila noge. I sada iz magle, a Ćimerka je napravila, ona je htjela napraviti neki kasarol od bele i crne čokolade, neki puding. Pošto svaki dan pravi, ne znam, ova pita sa bundevama, stvarno ono napravila u pičkom. A ne što je napravila, nego ona meni priča kako su te kore, pa ne. I sad, ovaj kasarol nije se stisao, pa ga stavlja u friđer, pa u frižidere, pa i na kraju mi donese čašu, reku, da li je to neki šampanjac, šta je njeno. Samo kupuje šampanjca skuplje od 350 dolara. Pa rekao, 300 dolara, 320 je ovaj dan parinja. Ne. I ajde. Međutim, u čaši je taj kaserol, ta neka tečna čokolada. A ja obično kupujem krim za mleko, a ona kupuje water buffalo milk za zdravlje, valjda, u pičku. A koristi moj krim za mleko, za kafu. A pravi svoju da, ekspresu, da upalići mi stan. A ja imam mašinu za Nespresso. I da uzdahnem, da popijem, ne znam, nisam kafu napravio, uzbuđen. 670 miliona, ba boli me kurac, kaže, car Dušan, srpska nevladina organizacija. Kako ti jebe, stigne mi, ne znam, dva agenta ovde. A što je najgore, dve pičke, kao agenti, sve sve da u pičku vatrenim. A Meryl Streep je pre 10 godina u tu neku fondaciju Car Dušan, Toronto, prebacila ne znam koliko. Onda, na osnovu te fondacije, mi smo bili na Kubi. Pazi, Kubanci nisu znali ko je Meryl Streep. I mi smo... I sad Kubanci ukače. Pazi, ona došla u Toronto, pa iz Toronto je onda, ne, kako je došla do Kube, a zajedno smo putovali.
ali to rade Amiri, ne znam. I sada, šta se desi? E, to je ono šta se desi. Ja dajem kafu, puno pepeljara, cimerika otiša spava, kasarol je tamo, imam pihtije, imam beli luk, imam sveži hleb. Taj avion sleti zbog kvara nekog na motoru u Miami. Sada, pazi, meni tada je bilo zabranjeno da sletim u Ameriku, pičku. A ova kaže, ja ću da uzem limo i da vozi do Njujorka, pičku. I to sve prođe okej. I kenguru, ne znam koliko je ona miliona, koliko, pičku, ne znam. Pazi, car Dušan ima, e sada, dođu te dve, one su valjda agentice neke u pičku materinu. Ja pitan Cimerku, jesi ti okej sa lovom, ono, ima disability, ne znam. Ona kaže, ja sam okej. Ovi me ganjaju za 670, 20, 620. Za milijardi nešto u pičku. Pazi. E. I onda, kad sam jednostavno, ne mogu da verujem, eto, ja ne znam. I danas sam izašao, zima, ona vlaga, neka pičku. I prođe kineski. Ja je propustio. Prođe opet ista kineskinja od kopča kapu. A ima krive noge. Ja zašto ne mogu sa ribama koje imaju krive noge. I zima. Ja imam dugačke gaće, evo, neću da snimam. Nikog, ni ovu sovu. A prođe ta neka sa kučeta. Ništa mi nije rekla. Dođe Elizabeta, kaže, vreme je za naplatu. Aj, kutije. Pazi, ja u džepu imam votku, plastičnu i dalje, to je navik. Kaže, ne, u Srbiji. E, sada, pročišćenje jedno. A Boga mi ima da svi ti koji kukaju sada, gladuju, ne znam čim, robija. Zakonski, tačno su spremili sve. Preko čeke Elizabeta, jebote, mislim, Kuba i ne znam, 670 miliona dolara.
I šta mi je rekla, kaže, meni je drago da će najzad da se desi neka pravda, jebate. Ja gledam, rekao, ne znam. Šta znam, puna je pepeljara. Ja palim svoju cigaretu. I odgledam 82 neka Teslina ambasadora. I onda neka i mene sam čuo. I se očekujem, glupo velje, da čujem da ima. Nema, nije bilo ni mog imena, mislim. I pitam ovu kenguru, u čemu je što si? Ali kenguru... Kaže, oni su se pobrkali. Ajde, ovo sirotinje što će da rikne. Se ubija, ne znam koga će da ubija, pičku. Ovi bogati su se uprašili. Kaže, da, u Australiji, kenguru. I ona meni kaže, ja mogu, pitaj tvoju cimrku, ja mogu da se sklonim kod tebe, pička. Zvisi u Toronto. A mrzi Kanadu gore nego Australiju, pička. I ko pitam moju cimrku danas. I ko... Ona kaže, može, samo u mom krevetu. A reko, kako, ne da meni da legnem pored nje, u njenom bračnom krevetu. Ona zna kenguru, jebate. Ova se sklanja. Pa reko, kenguru, engleskinje. Kenguru. Sklonili su sva zlata, ne znam, da je na Kubi, pičku. A na Kubi nema mi jaja za doručak, pičku. I... Pa je rekao... I meni ova... Druga inspektorica iz kanadske službe kaže, da, ali ti ništa nisi potpisao. I sada oni meni friendly pitaju, što pa rekao, ja ne mogu, imam artritis u palcu, evo na ovu jedva držim ovu kameru. I sova ljubomorna i ja pušim i dalje. Da, kaže, nema veze potpis, kaže. Misteriozno nestane ta kenguru. Ova Elizabeta, ja ne znam, ona mi je jedina nada u pičku. Uspela je da se uspela je da
sve uspelo, pičku, znači. E sad, gde nije uspelo? Gde nije uspelo sa mnom, evo. I Elizabeta je sada kod mene, u sobi. Aleksandra to ne zna. Ja se pravim lud, ne znam što. Klonila se da je ne ubio. A ona je skrkala brdo tih Engleza sa razlogom. I ova kenguru, ona je u kenguru tamo. Ne znam. Elizabeta je kod mene. Hoće da je udavim. Majko. Preko... Ima svileni kombinezon. Ima čarape na žabici. Ima mink, neku budu koja greje sama po sebi, jebate. Donela je u plastičnoj boci od nekog za... On nije... Nije Jarvex, ono 4 litre. Neka hemikalija. Njen single malted whisky. I... Pazi, ovdje imaju kamere na ulazu, izlazu. Ne. Ja, evo ovako, u Bademantilu nju izvedem. Stanemo na semafor i ona kaže meni, pazi, ovo je, koliko ima sati, nema pola devet, jebate. Padne mrak. I ona meni kaže, hvala ti, ja je pustim ovako. Nema automobila, ono, ono, minku. A to je jedan mink. Od 8 životinja, jebate. I ostalo je za sutra da vidimo šta će se. Milijardi nešto dolara, ne znam. Ne znam, evo vidio sam Brnovićku konferenciju u štampu. Ja Srbiji sam dao svoj život. A ovaj ovako bedni, ali srce i dušu i zbog svih naših koji su sanjali kao i ja, jebate. I šta se tako još? Srbija je... Evo, ako riknem, ako me ubiju, prebacit ću lov na, ne znam, Narodnu banku. Ne znam, kako se to radi. I, na primjer, i
Ilona, Elizabeta, ova, kako zove, Lin, niko nije Srbin, ali su, e, to je taj jedan duh koji ode kod njih jebate. I stvarno sam ponosan da sam Srbin. A onda, što nisam promenio ime, Dušan, ne znam, u Montrealu me zvali, u Montrealu. Dušbek, ne, onda u Toronto. I onda pobedim sve te i hollywoodske producentkinje, majke, meni ta neka iz DreamWorks, privatnim avionom dođe u ono vreme i ona kaže, ti si prvi frajer koji me nije lizao. A ako ide u pitka. Eto. I možda im je najlakše da mene, ne mene, ne, cimerku, pitku mi. Rekao, i onda sam rekao ove Maji Čelici, rekao, nju ste probali da ubijete, ne znam koliko puta. Koliko puta ona je mene gledala mrtvog pijenog, da li sam živ. Toliko puta ste teli nju da je... I onda im se pokvari kompjuter. I rekao, ko te poslao da te zadavi? Pazi, ne bi ni moja cimerka nju zadavila, ali ja bi je zadavio. Ko te poslao? Eto. Naprimjer, ona meni kaže, Elizabeta, i tu pravu ja četvrti dan pijem. Bez nje. Ona 18. dan pije i puši bez mene. I onda momenat Žike Pavlović. Rekao, ja nju ne moram da udavim uopšte. Neću ti. Meni se digne kurac. I ta sestra koja nije ubila Žiku Pavlovića,
ona je otvorila otvorila prozor, jer se valjda on ustro od upale ovog creva nekog. On je bio spreman za operaciju. Njemu se digla kar. Žiki Pavlović i ta sestra kaže, pa čoveče, jel znate vi gde se nalazite, ne znam, u to vreme. A to je Vlajkovićeva ulica. Mića Milošić žive u Devetkoj. Ove, mislim, ceo taj kraj. Znam na pamet, najjača policijska stanica u Pićku. Majke je Vrosime. I Žika Pavlović umre od upale pluća. E sada. Sada evo ne mogu ugasim. Cigaretu. I onda odgledam taj Sidney Lumet. A, on je bio zgodan. Frajer, što je pička se. On ni jednu glumicu nije teo da je kar ne jebe. A, veći je komunista od mene bio. E sad, on ne zna ruski, ja ne znam engleski. I pored njega, zbog njega, sam upoznao Meryl Streep. Ne znam, sve te zvezde. Ja mrtav zaljubljen u Jelenu Mesić, koja me je dovela u Njujork, 82. Posle Pule. Ja to kažem Elizabeti. Elizabeta, ta engleskinja, proveri kod, kako zove, Meryl Streep. Dalje to tako bilo. Proveri u tom privatnom klubu gde sam radio u pičku metinu. I gde sam dobio kredit, evo, ako mogu tako da kažem. Od milijardu i ne znam koliko miliona dolara je, strašno. I što ti glupi, evo sad mogu kažem, glupi ljudi, ne. I dan danas ih imaju. Ja vidim na internetu, ne znam, stavit ću taj video, Serbian TV, neki mladi prave. Ink, ne znam, kažu, operaciju pomažu. I bilo mi je puno srce, ali što mi kaže Elizabeta, kazna,
Ja pomislio, ajde, frekvencija da usporim, ubrzam glupog Velje, raspadanje tela ili ovog Nenada ili... I, ali ta kazna, čekaj, rekao Elizabeta, da te udavim sada, jebate. Tim, tom krugu Beograda, tim Srbima, ja ne znam kako da objasnim nije punishment, nije, pazi, Elizabeta mi kaže da je udavim. Šta bi radio, jebate Bog, mislim, ne mogu, imam artritis. Da bi punishment, toliko ima živih ljudi, Srba, u Beogradu, kojima bi ona bi ih zadavila. E pa, to je kao neki princip u mojim. I ona veruje da ću se ja osjećati, da ću moći umreti mirno. Jer nisam siguran, mislim, stvarno. Mislim, koga ja sad treba da davim? To mi se desilo. Pre 10 godina sam Elisi. Pre ne znam koliko godina sa ovom kenguru, rekao ljudi. I oni će vas kazniti. Dobri ljudi. I stranci. Stranci. Moje Srbe. Moje. Da bi meni učinili uslugu da ja ne moram da davim vas, da vas teram po trnju, po ružama, ali oni su mnogo surovi, ti stranci, i eto, nije. Mislim, pas koji ima tumor na mozgu. I poverao sam da bez stvarno treba da se kazne ljudi ovi koji gladuju, koji lažu. Ma lažu sve. Ne znam lično što kažem, ali i onda po celom svetu se to širi, to nije srpska stvar sama, ali je sve počelo od nas.
sutra će se obrijem. Iz magle mi je stigla poruka Elizabeta kod kuće. Ona nema kompjuter, ali ima bioskop. I sad ta kineskinja je uključi maglu tu. I ona je toliko seksi žena, me. Ta moja Elizabeta. Osjećaj je kao sa Radojkom. A, na primjer, ove Lilija Jevrike su uopšte nesećane. Ta što je umrla, tumora na mozgu.